сам Страйкери Кингс, само што сам тренутно сам и данас ќе му играти FIFA Mobile. Јас сам ја тек инсталирао, мислим, јучер сам инсталирао и сад ќе наставити где сам стал. Ево видите, јас сам се прешао и бит ќе нас више на каналу, зато се зовем Страйкери Кингс. Da li želite neki, mislim, snimat ćemo mi dosta drugih kontenti i tako to, ali ja mislim da će drugi biti video biti sa mojim drugom, mislim, članom Edinom, tako da možemo krenuti. Biće Brawl Stars vjerovatno. Eto. Pa ću sada samo da žutam i ništa. Go. Bravo. I sad sam tek dobio Lukasa, tako da skill ide. Golman tu nije mogao ništa. Vole desno. Tako da, ali mogu ja snimati Dream Ligu, nije meni ništa to problem da skinem. I potrudit ću se da klipove izbacujem redovno. Pa da... Gledaj peder, izvam loptu. Izvinite sad što sam ovo rekao, mi smo family friendly inače. Joj, nemoj to očekiva da mi psujemo. Ne! Odigrat ćemo 2-3 utakmice, pa... Gle, to, majstore. Ne! Evo golčine. Bum! Jao, gdje prođe? Prođe. I joinajte se u naš klan u Brawl Starsu sve velikim slovima Strikeri. 9 nas je. Šta ba faul? Kako sudi ovaj seri? Znači, klipov će ovako trajati po 10 minuta, tako nešto. Najviše je 10. Evo ga, odličan napad. Ne! Evo ga, drugi gol za nas. Ne moramo replay. 82. minuta je... Sad ću zabiti gol sa golmanom, gledajte sad ovo, samo da... Evo, najavljaj da odigramo ovu akciju. Bravo, majstore, idi, viš prilično. E. Go! Go! Jau, kakav go! Oh my god, kakav! Ovo je ovo gol sad bio, iz mrtvog ugla, bukvalno iz mrtvog ugla, ja ne mogu da vjerujem, da sad ću svirati 100%, glupo mi je ovdje zato što ne možeš odigrati kad je tvoj napad sudija, evo go, sudija, kad je tvoj napad sudija opet svira kraj. Samo čudi me da sad nije svirala, ajde. Eto. Strikeri pobjeđuju 4-0. I sad ćete im vidjeti tim, nisam vam pokazao, sorry. Nije baš nešto spec, ali ajde. Imamo pek. Sranje, mislim, dobro.
proći nešto, ali može proći, dobar je. Hajde, odijemo events, champion. Ovo imamo doći plus 70 igrača. Ali ne mogu da vjerujem kakav sam gol zabio iz... Kakav sam gol zabio iz mrtvog ugla. Ne, gledaj kod prođe. I jao. Lagano, opet pek. Dobro. Može. Samo da zamijenim. Nisam vidio baš koje sam uvidio. Da je 71 ocjena. I da je, CB usput. Evo ga, dobar Montez. Odigrat ćemo do ovdje i onda ćemo završiti klip od Jace i postaviti ga na YouTube. Idemo još jednu, mislim da pobjedimo, a ja prođe kroz dvojicu. Prolazi, ide, šuta i ništa od Rana Golmana. Naša lopta. I opet šuti, ovo je gol! Gdje je prošla? Samo se mogu čuti gdje je prošla. Ovo je go... Jao, kakve oni sreće imaju, mogu samo reći. Dobar, izborio se naš igrač i ovaj... Dobro, i ubacio se. Šta im brani golman? Dobro, vidio sam fulio lajde. Dodat ćemo ovom, pošto ovaj gol. Koji ovi sreće imaju? Bukvalno koje oni sreće imaju. Evo dobar napad. Op, ajmo rešima, idi kući. Evo vam lopta, dobro. Ma idi kući. Ovo sam slučajno... Da, ja. Naša, njihova. Bravo, majstore. Idemo sa njim gol. Lob, golčina. Ma idi kući bre, idi kući. Sam je to rekao bre? Izvinite onda. Ovo klip traje već 10 minuta. Tako da odigrat ovaj zadnji game. Tako da, izvinjam se zato što je bio kratak. Čuj kratak 10 minuta, lol. Napišite mi u komentarima da li je želite da curu prankam, da raskidamo, to bi isto mogli. Idemo, hajmo Lukas. Golčinu hoću. Jao Lukas. Kraj prvog poluvremena.
ovi što igraju protiv nas, znači oni, znači njima, oni imaju sreće ko ne padam sad ništa na pamet. Evo ide golčina, bama, idi kući. Ovo je malo mi baga, ali jebi ga. Joj, izvinite. Hoćemo opet lob, Maja. Ne, što to ne veze, ovo što ćemo. O, bravo. Bravo, majstore. 2-0. Jo, idi kući. Ja za sebe govorim. A ja kući. A snimam video sam da znam tu pola dva. Pa se ne smijem baš puno derat. Te probaci na eto. Gledaj budale. Ma idi kući, šta radiš? Ma idi kući. Gledaj, bam. Pa idi kući. Pa, ne! Idi kući! Ja da ga lubem ovaj dodal, hajde, bravo Lukas. Vaske. Bravo majstor, idemo. Jaj, glupi, ovakav replay, ovakav. 3-0, ha, opet vodimo, lajde. Ja ću sad igrati malo FIFA Mobile. Da, samo da... Gledaj, bravo! Jak se... Golčina! Ma idi kući! Idi kući, bre! Ma idi kući kad ti kažem! Jao, još lijevo! Ne. Ne, Luka, ovaj, ko je već, nisam pročitao ime. Ne, bope, da uzmi mu loptu, ba. Uzmi, bra, ja, bravo, da uzmi, bravo, napa, bravo. Ide Luka z Vaske. Ma ide, neka oni idu kući. Kad ti kažem, idite ku... Oh, ne se, ne zeri. Šta je lik odbranio? Koliko sam ja glup. Drži ga! Kakav faul! Ovi smo platili sudiju. I kraj, 4-0, opet protiv neke A vile. Tako, evo, da otvorim pek i da odavim video. Uj, može! Evo da kolektujem 50 gemova i ovih, ja. I da ću neko plus 70. A, dobar, može. Može. 3 igrača. Halilović, halalite mi što video nije mogao treba duže. To bilo to od ove epizode. Nadam se da ste uživali. Subscribeajte se i lajkajte. Tako da, pozdrav.